bojete se će biti bijeni jer će se zesati. Bojete se ljudi, svi normalno kola. Pa nemaš prava. Naravno da imam prava. Što ti meni daješ od naranđa, alo? Se ti naranđa! Nemoj da me veđiš, ne diram se, nemoj da me diraš. Dobro skonimo to. Smerdam na jesama, smerdam i jesama. Najgore se mrzim te, nemoj ti više da ti daš. Rekla si me. Ja se sad. Neću da dižem sebi tenziju, neću se svađati. Piće, što kažeš, reći su! Ne može! Kaka vođa, taka i kuća. Ne diram te, Saška, ne diraj me. I živi mame ti rekao. Ti hoćeš da si bita, ti hoćeš da skačeš da stolo. Ako odeš sad od trenutka, završi smo za ove, tu ne bi se uspio Bogu. Molim vas, vi razgovarite to, ja idem da bolje. Maš. Ajde, pa ti većeš pevačice, većeš ove bonitele, što mu ti pričaš? Hvala lepo. Toliko ti stvari smrde kad sam uzela, a da to nije bilo normalno. Pa mi na meni da sve koji se... Da si ti je nova, raspala. Kao jedna. On javno neće da mu oprosti budalaštvu, jer on je notorna budala. Pa mogla sam napravi haos, da i tebe i nju udaju ovu blatu ovu. Ti mene udaju. Da, odlučiš ti meni. Tebe prišao sve. Bravo, svaka mi je tamo. Što ste daš ti na mene? Nemo da mi se obratio, bio pardove kuće. Zađi tamo. Mrzim, komateri. Beri uši malo za stola, cedi se žulati ušima, kupačo prljava. Ma vas pre, samo je sad mi u dupe. Dobro, oprosti. Ako ne možeš to da uradiš, odlučit ćemo se. Ha, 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 ha,